U kontaktu sa gospodinom Paunovićem i njegovih zastupnika u Srbiji, oni su nas pitali šta je nama potrebno. Ja sam tražila dva holtera za EKG, znači praćanje, 24-časovno praćanje rada srca i jedan pulsni oksimetar. Pulsni oksimetar je jedan mali aparat, jako praktičan, koji je inače nešto koje se koristi u svakodnevnoj praksi.